Frontman benda Coldplay Chris Martin uputio je upozorenje u vezi sa kamerom nakon što su bivši izvršni direktor i šefica kadrova kompanije Astronomer viđeni na velikom ekranu tokom nedavnog koncerta. Par je, čini se, bio potpuno nesvestan svega osim muzike, međutim, kada su shvatili da se njihovo grljenje prikazuje na velikom ekranu, brzo su se odvojili, a on je pokušao da izbegne svetla reflektora. Chris je potom šaljivo komentarisao kada ih je ugledao na ekranu. O, pogledajte ova dvoje. Ili su u aferi, ili su jednostavno jako stidljivi. Taj trenutak je brzo postao viralan na društvenim mrežama i pogledan je milionima puta. Nakon neprijatnog momenta na koncertu, Coldplay se 19. jula ponovo vratio na scenu na stadionu Camp Randall u Madisonu. Frontman Chris nije direktno komentarisao incident, ali je napravio šalu na račun Jumbotrona. Želeli bismo da pozdravimo neke od vas u publici i da vas prikažemo na velikom ekranu. Kako ćemo to uraditi? Koristit ćemo naše kamere i pokazati vas na velikom ekranu, rekao je. Dodao je, molim vas, ako niste našminkani, našminkajte se sada. Obožavaoci su oduševljeni kako je Chris reagovao i brzo su podelili svoje utiske na društvenim mrežama. Jedan korisnik je ispod videa njegove poruke napisao: obožavam njegov smisao za humor, bravo, dok je drugi dodao: ha ha ha, volim kako se smeši dok ovo govori. Pitala sam se šta će uraditi posle incidenta, napisala je jedna od korisnica. Subscribeujte se na Trending News i lajkujte ovaj video.